Radnici preduzeća za puteve Strabag počeli su uređenje trga ispred Doma kulture u Boru. Očekuje se da radovi traju 6 meseci, a trg i amfiteatar bi trebalo da dobiju potpuno novi izgled, sa drugačijim mestima za odmor i novom fontanom koji će biti u ravni sa platoom, površinama prilagođenim kulturnim manifestacijama, ali i svakodnevnim aktivnostima građana. Neće biti ovdje uređen samo plato Doma kulture, već i amfiteatar, kompletno jedan sadržaj će se napraviti novi i vidjet ćete sami koliko će to biti lep objekat. Mesto da će naši sugrađani provoditi vreme, mesto da će se održavati koncerti, mesto da će se održavati predstave, kulturne aktivnosti, sve ono što grad Bor zaslužuje i treba da ima. I videli ste i sami da smo prošle godine uradili centralni gradski park, kompletno uredili, postavili nove staze, pešačke zone, klupice, sada smo pošli na ovu stranu ka Domu kulture i po obećanju od pre 2 godine, evo, radimo i uređujemo kompletno ovaj prostor. I videli ste da smo prethodnih godina radili na isti način i centre sela. Radili smo centre sela i u Zlotu, i u Šarbanovcu, i u svim drugim selima, sada da ne nabrajam, i upravo po tom modelu. Sve ono što traže naši sugrađani, mi to i realizujemo i sprovodimo. Biće ovo jedan lep deo grada. Naravno da se ovde očekuje da se krene vrlo brzo i ova druga strana trotoara koja nije rađena. Ne zaboravite da smo pre 3 godine radili trotoare sa jedne strane ulice Moše Pijade, sada ćemo raditi ove godine i naredne godine sa druge strane ulice i želimo naš grad da izgleda onako kako zaslužuje, da bude jedan od najlepših gradova u Srbiji, a ja sam siguran da to danas jeste. Imate priliku da vidite projekat, u projektu se radi kompletno amfiteatar, postavlja se nove mesta za sedenje, postavlja se novi dole prostor, uređenje, rekonstrukcija kompletno, da to bude u funkciji, da ne bude kao do sada jedna parče betona koja služe i stoji tu ispred jedne zgrade, nego da bude u funkciji i nameni kulture i aktivnosti grada Bora, a naravno da će Centar za kulturu, biblioteka, muzej i turistička organizacija imati zadatak da koriste taj objekat mnogo više za potrebe i interesu naših sugrađana. Rok za završetak je 180 dana, tako da se očekuje da ukoliko to vremenski uslovi dozvole kompletno uređenje bude gotovo do aprila. Iz gradskog budžeta je za realizaciju ovog projekta izdvojeno ukupno 137 miliona dinara.